Dobar dan. Ovo je još jedna epizoda Tri praseta. Sa vama su Aca Borko-Marko. Današnja tema našeg razgovora Smak sve. je ništa, mislim, nismo dogovarali o čemu ćemo se Čekaj, brate, stani, zajebano je. Zapravo... Ovo je humanitarni klip. Humanitarni klip. Znači imamo jedan problem. Pomozite bolesnim ljudima kao što smo mi. Ne, šalim se, imamo jedan problem. Znači, mi imamo organizaciju, ovo će bude priča za Novu godinu i sada ćete vidite, zapravo ništa smešno, jednostavno smo rekli da ćemo snimamo klip, neki drugari su čekali naš klip, nema ih puno, znači njih 20-30 nas gledaju, hvala vam drugari, ne mora niko više nas gleda, u suštini smorni smo, nećemo snimamo smešan klip jer nam nije do smešnog klipa, jednostavno privatno pričamo šta ćemo za Novu godinu, jer naš Mare će očigledno da slavi s babu i dedu, s babu i dedu. Sa babom i dedom. I onda je meni krivo zato što smo prijatelji, ali se ja dogovorio i eto. Ne, realno, ja ću brate da, onako, vidim već sebe u novogodišnjoj noći kako gledam kući S babu i dedu. Grand show. Grand show je onako, brate, jedan. Bravo, kad su mi. S babu i dedu. Ne, brate, ja ću slavim Novu godinu, brate, sa... Ne, brate, imam jedan predlog. Znači, ja slavim kod Vanje. Daj, be, zajebi me, be, tebra, neću vam se mešam, be, brate, neću vam kurac. Ti si mislila da ću te zovem kod Vanje? Nisam to teo, brate, ne bi te zvao nikad slavim s njom Novu godinu, nego... Izvini, brate. Izvini, majke mi nisam teo. Ja mislim da je tvoj društvo neprevaziđeno za Novu godinu. Takvi ljudi sa takvim iskustvom, sa toliko doživljenih novih godina. S babu i dedu, s babu i dedu. Brate, možda se organizuješ, na primjer, sa... S babu i dedu! Brate, sa čegim ovo? Znači, organizuješ se, brate, sa nekim slavi Novu godinu, na kraju krajeva, mi ako slavimo, brate, posle će se izviđamo, ako ne, brate, šta? Da. A ja ću Novu godinu, brate, da slavim... A ja ću Novu godinu da slavim s babu i dedom, brate. Ne, drugari, kogod misli da se mi sad šalimo, ne šalimo se, koliko vidite, ozbiljni smo, nije nam do šale, skupili smo se kao da snijemo klip, ali se Marko toliko ubedario da mi ne može da snijemo klip. S babu i dedu. Čekaj be, majmune! Ću ga bijem ozbiljno, brate. Nemoj. Neću, prestanem da snimam. Stani, molim te, moramo da snimimo klip. Znači, klip je ovo, kako god sad ispadne, ovaj klip ide na internet. Znači, ne zanimam. Ali, brate, ja ću slavim Novu godinu, be, brate, be. S babu i dedu! Nagradno pitanje, s kim će Marko da slavi Novu godinu? Pod A, sa babom i dedom. Pod B, s babu i dedu. Pod B, C, s dedom i babom. Da, molim vas, ostavite to u komentar, ko pogodit ću ga jebem. Dobije gratis pušenj. S babu i dedu. Babu i dedu. Nek povede babu i dedu sa sobom. Slušaj, šalim se. Bez šale. Znači, neću da se zezam, neću da se smijem. Mare nema gde da slavi Novu godinu. Vi znate da kucate komentare na YouTube, odkucite kogod ima neku organizaciju. Brate, nisam patetik, be, alo, be, imam ja svoje drugare s njima da slavim, brate. S kim? Okej. Mare ne voli da slavi sa svojim drugarima, želi da upozna novo društvo, gde god ga pozovete, on će uvijek da dođe, kogod da ga pozove. Ne, be, laže, veruj mi, znači, zajebi me, Borko, be. Nego mi baba i deda. Da li bili muško ili žensko, nebitno je. Znači, Maritu treba pomoć. I verujte mi, brati, gde god da slavi, neće da vam bude dosadno. Imaćete uživo prase na Novu godinu. Ali on će ipak da slavi s babu i dedu, s babu i dedu. Ali, ne, realno, brate, čekaj. S babu i dedu. Shvataš da se zapinao da neće da snima klipe, brate. Sad čekaj. S babu i dedu.
brate, a znaš šta, a zamisli? Brate, zajebano s komentari, brate, nemoj da ostavljate komentari. A zamisli, ne, ostavljite komentar, ali zamisli, javite se na komentar. Babo i deda, dođi sine kod nas. Ne, mislim, to je mnogo smešno, majke mi, meni, to je, ja sam bre srećan, pa ja ću da slavim S babu i dedu. Čekaj, ne, Aco, pazi, da mu pomognemo. Hoćemo. Čekaj. Šta hoćeš da ti donesemo za piće? Mare, sine, hoćeš da ručkaš? Ja sam ti babu u ovom slučaju. Ja ću da budem deda. Hoćeš? Pičku, mater. Hoćeš sočić? Gaziran ili ne? Ti me zovi sad kao baba, neću bako ništa. Kaži. Vežbamo Novu godinu. Mrš jebe! Ne, kaži, molim te, ajde. A neću, brate. Bako. Neću. Bako. Dobro, Neću. Mare, sine. A Mare, sine? Mislim, meni ako babu i deda gledaju ovaj klip, ja nemam ništa protiv moju babu i deda, ja njih volim. To su moji bakici i dekici. Iskreno nešto da vam kažem. Ako baka i deka gledaju nekad ovaj klip, hoću da znate da vas najviše volimo. Znači, pored moje babe i dede, Svi mi. babu i dedu njegove volim posljednjih. Da znate. Ali nije fora u baki i deki. Fora je u Maretu, zato što jednostavno... Ne, ja možda ću da idem negde, brate, za Novu godinu. Ja mislim da ćeš ti da slaviš Novu godinu s babu i dedu. Brate, S babu pazi, i dedu. ne, slušaj, nije sve tako crno, brate. Ipak baba može da ti se obuču u neku belu haljinu, neće bude u crnu. Brate, slušaj, Slušam, brate. ti imaš Slušam, brate. terasu, Dobro. jednu sobu, Skočim si drugu sobu. Imaš, brate, šan, tu ćeš da se zezaš, veruj mi. Pustiš muziku, brate, baba i deda nisu toliko matori, znači pričate tu partizanski Čekaj, filmovi, čekaj. prvi zanatski rad. Brate, to su mnogo zanimljivih tema. S babu i dedu. Ne, ozbiljno nemoj se bedariš. Dobro, ugasim. Neću ga, znači snijemo klip. Stigla. Dobro veče, imamo novog gosta ovdje u emisiju. Brate, neću. Zove se Maja Baba. Dođi, Majče. Neću da Neću. snimam. Dođi, bre, da se pozdravimo. Brate, neću da snimam, ugasi već. Ćao, doviđenja, hvala vam. Beži bez snijemo klipe, jesi, Majče. Ovo je Maja iz prošle epizode, što je pričala s njim na tablet. Hello. On će slavi s bakom i dekom Novu godinu pa se ubedari. Pa nemoj da se bedariš. Babu i dedu. Kaži mu da to u stvari nije ništa loše. Ne, molim vas, Nije, ja i sa tetkom slavim. Eto, vidiš? Dobro, molim vas, prekinite klip. A što? Za to. Ok, to su bila 3 praseta, ovo sigurno ide na internet, Mare Subedar i obrati, ja ću nastaviti. Šerujte klip, lajkujte klip. Slušaj, mi nismo bili zanimljivi. Verujem da... Čekaj, molim te sekund, ovo niko neće da gleda, ali nema veze, ako neka budala od gledala do ovog trenutka sada, s babom i dedom će staviti. Šerujte, ne morate ovaj klip, nije nešto posebno dobar, ali ostale šerujte. Ćao.